Pa u proseku ja mislim da je to oko 100 godina. Znači gore dole, ima i starijih, ima malo mlađih, ali neki prosek bi bio 100 godina. Najčešće kupovina, ali kažem, ja to radim 20 godina i kada smo pripremali ovu izložbu sa Slavicom, ja sam ponudio 50 starih komada za izbor, pa smo jedan uži izbor pravili. Sada se sve teže i teže dolazi do tih starih komada. Nekada ranije su ljudi to lakše prodavali, ja konstatujem da sve manje i manje ima starih ćirilova i da je zadnji sekund da muzeji i galerije moguće neke, ali pre svega muzeji, preuzmu obavezu da podhitno otkupe sve što je još staro i dobro ostalo i da podhitno uloži novac u to da se ti stari ćirilovi restauriraju i ostanu u Srbiji. Odakle interesovanje konkretno za pirotski ćelim? Ovako, ja ne mogu da kažem odakle interesovanje, jer to je, pokušat ću posle, ja sam napisao nešto o tome, ovo da pročitam. To je nekako traženje svog duhovnog identiteta, nešto što ja u tim šarama pirotskih ćirimova otkrivam kao neki svoj daleki genetski duhovni kod. I to, rekao sam, to su kao hemičari koji nad kabalističkim tekstovima traže rešenje kako će od olova da naprave zlato. To je otprilike ta priča. To su fantastične stvari, mislim, to se teško običnim rečima opisuje. A šta je najlepše? Ja sam to uporedio sa našom narodnom poezijom, lirskom i epskom, koji je Goethe otkrio i divio se. Zašto? Zato što ona ima to nešto duboko lirsko i emotivno, čak i u tim junačkim pesmama, što tu našu bezimenu tkalju, koja u svakom ćirimu doda po neki sitan detalj, ovo stvarno diže na nivo vrhunskog umetnika. To vrhunskog umetnika, svetskog umetnika, ne na lokalnom pirotskom ili ne znam kom nivou. Vrlo je bitno da je urađen, da je prvo pirotski ćirim zaštićen, da je urađena katalogizacija, da se krenulo u proizvodnju. Mada ja mislim da globalno Pirot treba da se vrati u proizvodnju pirotskih ćirimova, ne sa 10 razboja, nego je Pirot nekad imao 1600 razboja, kad je imao 2000 kuća, da se vrati stočarstvo, da se vrati proizvodnji dobre vune, da se vrati bojađijskim zanatima i da to bude proizvodnja koja će biti slična proizvodnji krajem 19. i početkom 20. veka i onda će Pirot da bude prvi grad u Srbiji. Koliko, da, pardon, ja sam koliko komada imate u svojoj zbirci? Da li ste još negde izlagali osim ovog Ja prvi put izlažem šta je problem sa čuvanjem pirotskih ćirimova. Da, ovdje ću vam malo tajnje. Ja svoje ćirimove čuvam u zamrzivačima. Zašto? Zato što kad ih god nisam čuvao, tako su ih pojeli moćci. I sad, zamislite da jedno ovako blago stoji zatvoreno. Ja ove ćirime, neke od njih prvi put vidim ovako kako to izgleda lepo u prostoru. Znači, to mora da se obezbedi, da se nađe mogućnost ili da budu neke stalne postavke, ili da budu neke izložbe kolekcionara koji će samo da izlažu ćirimove, recimo, jednom godišnje, ili da na par godina muzeji naši rade izložbe novo otkupljenih ćirimova. Jer mi svi znamo šta ima u Etnografskom muzeju, šta ima u Muzeju primenjene umetnosti. To su stare zbirke. Da se vidimo šta se zanovilo u tim zbirkama.